Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srbije u saradnji sa ETM produkcijom organizovala je zanimljiv, izazovan i atraktivan kviz, a učešće su uzeli deca od 5. do 8. razreda iz 4 osnovne škole opštine Stara Pazova. Osnovni cilj takmičenja jeste popularizacija i afirmacija poznavanja pravila u saobraćaju kroz interaktivan sadržaj uz negovanje takmičarskog duha. Mi smo do sada ove godine stavljali fokus na maturante srednjih škola, to ste ispratili, i stavljali smo kroz podjelu pažljivkovih pravila učenicima prvog razreda, a nekako ovi učenici viših razreda osnovne škole ostanu uvek u nekom vakumu gde se njima možda ne posveti dovoljno pažnja, tako da je ovom igrom su oni obuhvaćeni. Mislim da su dosta toga naučile i lepo smo se zabavili danas. Kviz je zamišljen tako da obuhvati pitanja iz oblasti bezbednosti saobraćaja, a savremen, interaktivan i dinamičan koncept i kvalitetna produkcija obezbedila je upečatljiv doživljaj za decu. Pobedu je među 4 osnovne škole iz Staropazovačke opštine odnela osnovna škola Boško Palkovljević Pinki. Takmičenje je bilo u vezi deca u saobraćaju i veoma sam zadovoljna zato što sam i očekivala pošto smo se puno spremali da pobedimo. Sa startne pozicije krećemo i onda bacamo kockice i dobijamo pitanja. I onda na ta pitanja su vezane sa saobraćajne znake, sa saobraćaju, uvezi saobraćaja. A koliko je to bitno da znate i zbog čega? Pa bitno je da bi mogli da se snalazimo u saobraćaju. Mislim da smo super igrali, svi smo se potrudili, to je najbitnije, lepo smo se proveli, družili smo se i naravno da je bezbednost u saobraćaju bitna. Moja škola je bila 4. mjesto, malo sam razočena, ali bit će bolje drugi put. Opština Stara Pazova uz podršku javnog komunalnog preduzeća Čistoća, preduzeća vodovod i kanalizacije i osnovne škole Heroj Janko Čmelik obezbedila je prigodne poklone za sve učesnike, a polufinale i finale ovog kviza zakazano je za naredni vikend u Beogradu, gde će se među 8 škola iz čitave Srbije predstaviti i staropazovački pobednici.